se može usporediti sa tobom, Bože moj? Kad podigneš svoj pogled, sve utihne u meni. Su ruke jake, tvoje je srce veliko, a ja sam samo prah što stoji pred tvojom slavom. Kako velik si, kako moćan si, kad me vidiš slomljeno, ti me zoveš bliže sebi. Tko ti je ravan, Gospodine, tko ti je ravan, kralju moj? Kako velik si, kako moćan si, a opet opraštaš mi, a opet opraštaš mi.